pozdrav svima. Ovaj put sam rešio da ipak ne budem u live-u, već da ispričam priču o moja 3 susreta sa Moskrijem, pošto je danas 25. dan smrti. Pre nego što krenem da pričam, jedan veliki pozdrav za Petra Ilića Ćirila, mog drugara. Evo te stojim. To vam je grob Dostojevskog, koga zanima. Ovdje sam zadnji put bio sa Čikijem 2003. kad smo duvali joint, evo baš ovdje. Pored Dostojevskog. Odavno nekad beš u nekom drugom životu. Uglavnom, prvi put kad sam sreo Moskrija, bila je, doduše ne bi baš rekao da je Moskri bio Dostojevski, ali bilo je 97. čini mi se, početak 97. ili nešto tako, 7. na 8. Sa svojim drugarom Jurom smo Glavo, pozdrav i tebi. Kaže meni Jura Jušić, kaže, tamo 97. ili 8. Kaže, aj brate, da te upoznam, molim te, s jednim mojim drugarom, veliki je tvoj fan, baš bilo bi mu mnogo gotovo da te upozna i to. I sedimo mi u moj auto i spustimo se dole, da li to bilo 61. 2. 3. ili 4. 61. 2. tamo bio jedan od prvih ovih balona za tenis, za treniranje tenisa. I kaže, ajde, on je trener teniski, pošto je Jura i Moskri i ko je išao u Gundulića 77, 8, 9 godište, znači ko je Jelena Milanović, oni su zajedno išli u teniske kampove i to, kad su bili klinci. I odatle Jura zna Moskri još kao iz djetinjstva. Rekao, uglavnom, ajde, sednemo u kola, spustimo se dole, neki momak trenira, kao trenira neke klince tenis i završi on trening, mi tamo zapalimo joint, on se upoznao dušno, kaže, ne mogu da verujem da vi varite u sred bela dana, kao, on tad, mislim da to nije još radio, kad smo, imali smo svi tad po 20 godina, kaže, ne mogu da verujem, kao, šta radite, vi ste ludi, Eto, to je bio moj prvi susret s dečkom, tada ga upoznao. I to je bilo to. Uglavnom, posle toga sam se vraćao za Rusiju i levo desno, prolaze godine. I sad ću vam reći, sljedeći put je to bilo, čini mi se, znači kraj 2003. sam došao iz Rusije, znači to je bilo kraj 1993. ili početak 2004. 2004. sami početak ili kraj 3. Uglavnom, ulazim ja, kažu, ima taj skrc radio, tamo ova ekipa, to nije Bad Copy, Škabo, oni, ta neka ekipa, cela tu rap, neke emisije, tamo se upozna gospodara vremena koji će dobro doći, koji mjesec kasnije, kad smo snimali spot za lopove narkomane. Uglavnom, ulazim ja u radio skrc i meni prileće lik, vište, ako gure mi ekstazi usta i kao, gde si, brate, ja dok sam prepoznao dečka, odjednom nije više Davor, nego Moskri. Da, to sam propustio što sam ga upoznao kod Davora. Odjednom vidim neki totalno drugi lik, znači odvaljen, odlepljen. Tako da mi je drugi susret sa njim bio, znači eto, nekih 5 godina ili 6 kasnije, kada je on postao Moskri. A treći susret, iako sad ne mogu još setim da smo se još nešto presecali negde moguće, ali treći i posljednji, to je bilo nekih 10 dana, 10-15 dana pred njegovu smrt. Meni su došli moji drugari iz Rusije, uzeli smo neka kola, renta kar, neki nešto, oni legli da spavaju, a kao ujutro vas vozim, krećemo na more u Crnu Goru. Ajde, oni legli da spavaju, ja seo auto, šta ću, dođem u ŽKC, tada klub koji je bio, to je kafić klub, kako
blejalište nazvali. Uglavnom, vidim njega i tad upoznam i Tijanu, moju devojsku s kojoj sam proveo 6 godina života posle, to jest njih dvoje nešto kao nju muva, ovo ono. U jednom trenutku, neko ja s Tijanom upadnem u priču i kao ajmo ćemo do mene, do mog kraja, u stvari tamo na Bežanijskoj kosi, naš pogled, to je uvek Govtino mjesto za odvajanje. I Mostro jako gleda, ne veruje, rekao šta ti brati, pa te bre, možda me odvezeš kao deo, iz kog su oni kraja ono beše. Da ne lupam, nije Vidiko, zakle su oni. To jest on lično. Možda me odvezeš, preko ne mogu brate sa devojkom, idemo u drugom pravcu, stvarno nisam u tom. I on ovako zabezeknut, pretpostavljam što Tijana je krenula sa mnom, ja ovako sedam u kola i to je posljednje što pamte, to je njegov ovako zabezeknutu facu. Tako da, eto, to mi je bio treći put, otišao sam na more s Rusima to i bukvalno kad sam se vratio sve ono pljasno, bio sam na sahrani, ali uglavnom, eto, bukvalno to su mi moje 3 momenta sa pokojnim Davorom Bobićem Moskre. Tako da evo, laka mu crna zemlja, kapiram da su on i Dostojevski i Tupak sada negdje tamo zajedno. Što bi rekao Tupak, tag mention. Ništa, pozdrav svima, ko izdrži da čuje do kraja, kome je bilo zanimljivo, hvala lepo. Hajde, živi bili, vidimo se.